Opuštena bleja. Ćao, ovde opet opuštena bleja i danas ćemo da testiramo nešto novo iz Lidla što je trenutno na akciji, a to je ovo. Trimer za bradu sa jednostrukim žiletom, trenutno na akciji u Lidlu za 2300 dinara, to je negde otprilike oko 19 evra. Da li nešto vredi, vidjet ćemo. Mnogo liči na ove trimere i brijače za bradu od Brauna i Philipsa. Vrlo moguće da neko od njih to i proizvodi za Lidl, tako da razlika u ceni je velika, ali da vidimo šta i kako. Kao prvo da vidimo šta piše na pakovanju. IPX7, znači otporan je na vodu, u principu otporan je na kapljice vode, ne treba da se stavlja u kadu, nego ono najobičnije kad se čisti, pod vodu može da se čisti. Ima LED display gde možete tačno da vidite koliko još imate procenata od baterija. Ovde se vidi 175, 50, 25. Punjenje da li je zaključan, šta god značilo. Imate 3 dodatka, pretpostavljam da je, evo piše 1, 3 ili 5 mm. Otprilike kad je baterija puna može da izdrži nekih 100 minuta i nekih sat vremena se puni sama baterija. Što se tiče, samo da vidim, znači evo ovde pokazuje još jedan put to i ovde piše trimer za bradu sa jednim sečivom za trimovanje, stilizovanje i brijanje. Dvostrano sečivo od naređujućeg čelika za precizno oblikovanje, 3 nastavka, 1, 3 i 5, LED display, praktična funkcija zaključavanja, šta god to značilo, kućište zaštićeno od jakog mlaza vode, eto može da se pere pod česmu, može se koristiti sa penom ili na suvo, što je dobro, vreme rada 100 minuta, dužina USB kabla za punjenje 1 metar, vreme punjenja 60 minuta i to je to. Znači ovde piše na različitim jezicima uputstvo i to je to. Ajmo da vidimo šta imamo. Ovako, prvo da vidimo šta je ovo. Aha, ovo je torbica, unutra ima nešto. Unutra su dodaci. Ovo me jako podsjeća na Braunov trimer na istu foru. Četkica, tvrđa i mekša za čišćenje, nije loše. USB-A na USB-C kablu, to je dobro, znači da je on na USB-C-u, što može sa običnim punjačem za telefon da se puni. Ovde je klasično uputstvo od Lidla, malo jednostavno, brzo da se nauči i ono što nam je najvažnije, sam trimer. To je to, nema ništa drugo, nema nikakvog punjača, ima znači samo kabel za punjenje i sad da vidimo šta smo dobili. Lepo. Zanima me, eto, kao što se da videti, kao i većina ovih normalnih brijača, isto ima pomerljivu glavu.
Ono što mi je, liči mi poznato na neki od modela, samo nisam siguran na koji model mi liči, morao bih da proverim, ali mislim da je neko tu radio brendiranje. Samo da vidim šta piše, da li piše možda eventualno ko je radio, ne, naravno ne piše. Dobro, nema veze. U svakom slučaju, ono što mene zanima jeste ova glava, žileti otprilike nekih 6 meseci ostaju oštri kad se istruše. Gde ili kako mogu da zamenim glavu, da li će Lidl imati zamenske brijače ili ne. U svakom slučaju, to je pitanje koje treba videti sa Lidlom. Ono što je interesantno jeste da ima ove gumirane površine, ovdje ima lepo za držanje i u principu kad se upali, znači on je sada zaključan, verovatno je ta funkcija zaključavanja dobra da se ne bi tokom putovanja, ako ga nosite sa sobom, sam od sebe uključio. Pretpostavljam da mora malo duže da se drži, da, i evo ga, kreće da radi, znači vidi se 175, 50 i 25. Klasična brzina. Ako ga ugasim, dobro, to je to. Pa da vidimo kako idu nastavci. Ovo je, stoji ovde, ako se da vidjeti 5 mm, znači klasično stavljanje, lepo uđe, tako se iskida, znači sa strane, vučete sa jedne i druge strane i onda se tako iskine. Ups, dobro, ok, znači možda se ovdje menja, ne, pokvario sam ga, evo koliko je to kvalitetno, kada se pokvario se, ili? Sad ćemo da vidim. Da. Pokvario se. Ne mogu da verujem. Znači, nisam ga ni koristio. Evo toliko od tome koliko je kvalitetno. Ha! Okej. Nijednom nije korišćen. Već je puko. Ovo je za izbjegavati. Baš mi je žao. Mislim da bi bio interesantna stvar za probati, ali ovo ovako da glava pukne kad se stavi dodatak i ako se pokuša da se skine, da se odlomi, to je nešto što nije za preporučiti. Ne znam šta da vam kažem, sad sam ostao u šoku, ali nemojte slučajno da kupujete ovo, ovo je više nego loše određeno. Nažalost, ovo je smeće i nije za preporučiti. Toliko od mene za danas. Ćao, čao!